Ćao, dragi moje! Dobrodošli u moj novi video. U ovom videu želim sa vama da podelim jednu fenomenalnu kampanju. U pitanju je nagrađivanje za vas. I nagrade su wow. Mislim da je ovo najbolja kampanja u smislu nagrađivanja u kojoj sam ikada učestvovala. A radi se o Make Your Statement to the World kampanji. I naravno, radi se o fashion statement. Sve što treba da uradite jeste da okačete vašu fotku na Instagramu sa dva hashtaga. See through Srbija i see through make your statement. To će vam napisati. I kakva fotografija to treba da bude? Pa to treba da bude neka fotografija koja izražava vaš modni stil, koja izražava vas, vaš lični stav, koji ima vaš lični pečat u nekom okruženju koje vas definiše. I ja ću sada da stavim mojih fotografija koje sam nedavno radila, primere mojih outfit postova, eto sad upravo i gledate. I moje okruženje je uglavnom, da kažem, Vračar u Beogradu, tu najviše volim da se slikam i zato sam baš odabrala ove fotografije. Sada ćete vidjeti i neke fotografije sa Milano Fashion Weeka. Dakle, nedavno sam imala prilike da posetim nedelju mode u Milanu i izbacila sam neke outfit postove, tako da sve to može da vam bude inspiracija. Ali ono što je najbitnije je da ostanete svoje, verne sebi i svom ličnom stilu. Kada je moj lični stil u pitanju, ja sam blog otvorila eksperimentalno i pisala sam o modi i filmu, a onda sam rešila da krenem sa izbacivanjem outfit postova, je to nešto što je samo moje lično i što niko ne može da ponudi na isti način kao ja. U početku sam bila bojažljiva, to se vremenom menjalo i vremenom sam pronašla sebe u smislu da sam shvatila da je ovo ono čime ja želim da se bavim. Ovo je ono što mene inspiriše, motiviše, čini srećnom i ispunjenom. Ovim putem želim da vam kažem da treba da verujete u sebe i da ukoliko možda u ovom trenu ne znate čim želite da se bavite u životu, to će da se promeni, da samo furate napred i da budete dosledni sebi. I takođe, ukoliko trenutno ne znate, niste sigurni koji je vaš stil, nemojte mnogo ni brinuti zbog toga, stil se gradi i godinama. Ja podržavam i devojke koje prate trendove i one koje ne prate, koje su verne sebi i koje su na neki način ekscentrične. Ja sam, da kažem, tu negdje između, ja volim da pratim trendove jako, pogotovo i zbog posla kojim se bavim, to je nekako ide jedno sa drugim. Ali te trendove uvek volim i da prilagođavam sebi. Volim da kopam po maminom i tetkinom ormaru i da pronalazim trendove u garderobi koje sam nekad nosila. Baš sam skoro gledala Narcos seriju. To je meni jedna od omiljenih serija i zanimljivo je da u drugoj sezoni nije nikakav spoiler, ali postoji devojka koja se oblači bukvalno sada po poslednjem trendu. Smešno je jer je radnja serije u vreme kada je Pablo Escobar bio živ, ali eto, to je samo dokaz koliko se trendovi vraćaju. Sad ću možda ovdje da vam ubacim neku njenu sliku ukoliko pronađem. Ali ono što ona nosi je oversize Texas jakne, to je meni trenutno omiljeni modni trend. I naravno, potražila sam i neke svoje stare ili mamine ili tetkine. I u prvom postu za Citru kampanju ja sam uradila interpretaciju popularnog trenda nošenja belih majici ispod svilenih ili satinskih haljina, ispod haljina sa tankim bretelama. Evo ovdje možete vidjeti kako je to izgledalo i ubacit ću vam još neke slike koje mogu da vam bude inspiracija. Ali poenta je da pratite trendove, ali ne uvijek i ne slepo, prilagođavajte trendove sebi i nosite i kupujte nešto što je dobra investicija i što ćete moći da nosite i kada možda taj trend ispari prođe, što je jako bitno, pametno shoppingujte, a obavezno učestvujte u ovoj kampanji zato što su nagrade shopping u vrednosti od 500 eura. Druga nagrada je tailor-made odeće u vrednosti od 300 eura i treća nagrada su voucheri za H&M u vrednosti od 150 eura. Koja devojka ovo ne bi poželjala realno? Tako da sve što treba da uradite je da vas podsjetim, da stavite sliku na Instagram, izražava vaš modni stav. Ne zaboravite da stavite dva hashtaga na tu fotografiju, a to je Citru Srbija i Citru Make a Statement. I to bi bilo to. Dragi moje, napišite mi u komentarima obavezno koji je vaš omiljeni trend ove sezone.
A ja moram i da vam pokažem šta se to nalazi u novom Citrus setu. Tu je Lime Magic kupka koja osvežava i kojom ja obožavam da se tuširam nakon napornog dana, nekako me podigne. I pošto ja radim noću, volim onako da se istuširam s ovom kupkom, da mi dodatnu energiju. Odlični za one koji vode se tuširi ujutru. Zatim dezodorans. Dezodorans sprej i to je moj omiljeni deo parfem. Nota je slatkasto citrusna, dakle dominira taj miris limuna. Veoma osvežava, idealna je za dan, idealna je i za jutro. I ovaj parfem možete nositi u torbi, posebno mi se sviđa što u bočici postoje ove providne perlice, jako su zanimljive. I ovaj set je takođe i idealan poklon za drugaricu, sestru, mamu, bilo koju žensku osobu. Ostanite mi sveže i nasmene i vidimo se uskoro. Ljubim vas ponovo.